Ćao ljudi, stigao je Division i vreme je da saznamo šta se nalazi u ovoj kutiji. Pa hajde da otvorimo. Ovo ćemo da stavimo sa strane. Boga mi, potrudio se da kutija stvarno lepo izgleda. Već mi se sviđa figurica, a vidim je samo deo. Da vidimo. Za sve vas koji igrate na Xboxu imamo jedan disk. Soundtrack. Nož ćemo da sklonimo, sad nam više ne treba. Dobili smo mapu Washingtona. Ako niste znali, Washington je u potpunosti napravljen u igrici baš kao što izgledaju u pravom životu. Pa ako nikad niste bili, možete malo da skoknete. Da vidimo kako mapa izgleda. Za sve vas koji možda ne biste koristili mapu, iza se nalazi jedan poster. Mislim da su se sasvim lepo potrudili da ga odrade. To ćemo sada da sklonimo. Sklonimo na sekund ovde i imamo jednu malu knjižicu gde možemo da vidimo kako igra izgleda. Boga mi, dizajneri su lepo odradili ovu igru. Biće zanimljivo. I sada najbitniji deo, figurica. A vidite unutra kako još izgleda i naravno nemojte zaboravite, ako ste uzeli Collector's Edition, dobijate dodatne kodove. Evo ih. Najteži deo, otvaranje. Upakovali su je da niko ne može da je polomi. Potrudit ću se da ja makar ne polomim sad. Ok. Ovdje ima dosta detalja. Kao što vidite, Washington je ovdje piše, pa evo možete da vidite kako izgleda figurica. Mislim da su sasvim potrudili da figurica izgleda pristojno i uz ovakav kolektor treba ovako nešto da imate, definitivno. Ljudi, to je to što čini ovaj kolektor. Za sve vas koji možda niste Xbox igrači, ne brinite se, imamo i za PlayStation. A ako već niste nabavili svoj, dolazite kod nas u Game Center. Vidimo se, ćao!